30 radionica bude 250 učesnika, prešli smo tu broju negde od 300. Do sada već preko 70 lokalnih turističkih organizacija se uključilo, tako da mi je vrlo drago da smo uspeli da zapoznamo da tu jedne interaktivne sesije, gde će učesnici na kraju dana, na kraju obuke, poneti neka operativna znanja koja će moći da primene ili u svojoj lokalnoj turističkoj organizaciji, ili u svojim biznisima koje vode. I do sada se to pokazalo vrlo uspešno, potpuno anonimna online evaluacija gde je cilj da se program edukacije ljudskih resursa podigne na još jedan viši nivo i ono što sve vreme zagovaramo, pretpostavljamo